Idemo daleko da spasimo sve, dajemo sada sve, pobedit ćemo. Samo mi smo taj sjaj koji obasjava tvoj svet. Nek svo zlo nestane kod nijako. Mi smo sada tu kod nijako. U dobru i u zlu kod nijako. Mi uz tebe smo kod nijako. Ja strašna dilema. Dragi đaci, ovaj veličanstveni stadion napravljen je zahvaljujući Ministarstvu prosvete. Uskoro ćete moći da uživate u najnovijoj sportskoj opremi, a ja sam lično oduševljen jer je moja dužnost da vam obezbedim najbolje moguće uslove za rad, kako u intelektualnoj sferi, tako i u sferi sporta. Sećate se čuvene izreke, u zdravom telu, zdrav duh. Wow, kakav govor, zar stvarno moramo sve ovo da slušamo? Ne baš, mogao si da ostaneš sa Jeremijem da si hteo. Šta Einstein uopšte radi? Uobičajeno, zalepljen je za monitor zbog velikog sajber razgovora sa njegovom dragom elitom. Još samo nekoliko proračuna i moj program za devirtualizaciju je gotov. I? Stvarno misliš da će da radi, Jeremy? Imam li šansu da konačno budem materializovana u tvoj svet i da postanem neko kao što si ti? Nadam se. U jednu stvar sam siguran. Nikada nisam bio bliži rešenju nego što sam sada. Iskreno, teško mi je da zamislim. Moći ćemo da budemo u istoj sobi, da se dodirnemo, čak i da se poljubimo. Da, to bi bilo... Zanimljivo, mislim, da, trebalo bi. Sad se pripremi. Uključujem test program. Ne razumem. Nije kraj sveta. Sigurna sam, Jeremy, da ćeš jednog dana uspeti. Elita, počinjem da se pitam da li stvarno mogu ovo da uradim i da li sam dovoljno dobar za tako komplikovan program. Izvini, umoran sam i nervozan, to je sve. Idem da protegnem noge. Vidimo se kasnije. A? Jeremy? Ej, šta je ovo? Još jedan Jeremijev program za materializaciju. Ej, bombone! Ode! Koliko puta treba da ti kažem da ne diraš moj računar kad nisam tu? U njemu su meseci rada! Opusti se! Nisam ti povredio igračku. O, ne. Pravi si aljkavac. Pogledaj šta si uradio. Ovi tasteri su strašno osetljivi. Dobro, dobro. Bombone ti neće uništiti tastaturu. Ha? Ovo je ludo. Ovo je potpuno nenormalno. To! Radi! Ode, ti si genije, znaš li to? E, odluči se, jesam li genije ili sam budala? Ti si genijalna budala! Nisi ovo uradio namjerno, ali kad si prosuo bombone po tastaturi, modifikovao si i pokrenuo moj program. Ne znam tačno šta se desilo, ali radi! Ha, ko je sad Einstein, a? Hoćeš da materializuješ elitu? Pa, da. Jedini problem je u tome što imam samo jedan pokušaj, jer nisam video šta su bombone ukucale. Da, pa. Samo je jedna elita. Idi kaži ostalima, a eliti ću ja da prenesem lepe vesti. Yumi, sad ili nikad, možda nećemo dobiti drugu šansu. Šta ako postoji neki kvar? Više nikada neću moći da podesim program. Jeremy, slušaj, ne možeš tek tako da materializuješ elitu bez ikakvih priprema. Ojačao sam skenere, imam potreban program, sve je spremno. Da, u tvojoj glavi. Vrati se na zemlju, Jeremy. Bar jednom pokušaj da budeš praktičan. A elita nema roditelje, nema ni izvod iz matične knjige rođenih. Nije upisana ni u jednu školu, što nije velika stvar, ali generalno gledano ona u našem svetu ne postoji. Zamisli, zdravo, ja sam Elita, upravo sam stigla iz virtualne stvarnosti. Odmah će da dobije pansion u ludnici. Jeremy, ne mora to danas da se desi.
Sačekat ću. Šta ćemo sad? Mogu da je smestim kod mene kući, mojima neće smetati. A ti možeš da se ubaciš u opštinski kompjuter i da napraviš lažni identitet za nju. Nađi je novo ime, sve što je potrebno. Onda ti još samo ostaje da je upišeš u našu školu i smestiš u naš razred. To bi stvarno bilo dobro, a? Dobro. Počinjemo sutra ujutru. Oh. A Elita, je spavaš? Da li spavam? Ma daj, Jeremy, ti znaš da virtualna bića nikada ne spavaju. Ja ne mogu ni oka da sklopim. Ne mogu da prestanem da razmišljam o tvojoj materializaciji. Ne možeš ni da zamisliš šta ćeš sve da otkriješ u našem svetu. Naprimer, spavanje? Tako je. To je još puno zabavnih stvari. Pričaj mi još. Kada nešto dodirneš prstima, to stvarno i osjetiš. To može da bude osjećaj mekoće, topline ili hladnoće. A, razumem. Ja sam mislila da je sve to samo u mozgu. Tako je, ali malo je komplikovanije. Ovde na zemlji svi imaju 5 čula. Ti, Aelita. Imaš samo 2. Sluh i vid. Ti možeš samo da gledaš i slušaš. Kad smo već kod sluha. Uskoro ćeš imati čulo dodira i... Jeremy, mislim da sam upravo čula Ksenu. Nešto sprema. Kakva je ovo buka? Jeremy, Ksena napada. Dobro. Slušaj, Aelita, idi i sakri se u deaktivirani toranj. Kontaktirat ću te iz fabrike. Ode, ustaj! Ksena napada! Ode, ustaj! Šta si rekao? Ksena napada? Ulriče, budi se! Napada Ksena! Šta si rekao? Rekao sam da napada Ksena! Hej, jel uvek spavaš sa tim u ušima? Da, ode, uvek. Ovih dana ću da ti kažem zašto. Ha? Nema potrebe da tražimo dalje. Ovoga puta je izabrao pobednike. Napada nas buldožerima. Svaka čast, Ksena, baš si suptilan. Jeremy, požuri u laboratoriju i pozovi Yumi. Odi, ja ćemo da pokušamo da zaustavimo ova čudovišta. Ja ću prednjeg! Važi! Javi se, trebaš nam! Znaš li ti koliko je sati? Buldožeri? Kakvi buldožeri? Šta? I, Ksena sve kontroliše, ne znam šta da radim, Urliče! Onda nas je dvoje. Idi kod Yumi, Jeremy u laboratoriju, ja ću da probam da saznam šta Ksena planira s ovim čudovištima. Ajde, požuri! Okej, samo budi oprezan! Dobro gledaj oko sebe, Aelita. Nikad se ne zna gde se kriju Ksenina čudovišta. Ne brini, Jeremy. Ne vidim neprijatelje. Ali pulsiranje se pojačava. Aktivirani toranj ne može biti daleko. Huh?
A Elita, ne brini, Od će uskoro da stigne. Nadajmo se da su Yumi i Ulrik krenuli. Ulrik? On je na buldožeru, pokušava da otkrije šta planira Ksena. Ulriče, čuješ li me? Loše vesti, Jeremy. Ja sam na obali reke. Plašim se da je Ksenina meta fabrika. Sigurno je tako. Ako Ksena uspe da uništi fabriku, možemo da se oprostimo sa našom opremom. A ako nema računara, nema ni komunikacije sa Elitom. Ne zaboravi na skenere. Bez njih nema odlaska u Lioko, a to znači da je Ksena konačno pobedio. Ulriče, slušaj, on će uskoro da krene sam. Zato ako nemaš ništa protiv, požuri. Daću sve od sebe, ali ne mogu da obećam graciozan ulazak. Transferuj Oda. Skeniraj. Virtualizacija. O, zdravo, Ode. Izgledaš nervozno. Dobro sam, Elita. Samo nikad ne znam na koga ću ovde da naletim. Pođi sa mnom, Ode. Aktivirani toranj je ovamo. Okej, hajde da proverimo. Ulriče, da li me čuješ? Jeremy? Yumi, izgubio sam kontakt sa Ulrikom. Gde je bio kada si ga poslednji put čuo? Krenuo je ka fabrici buldožerom. Dobro, blizu sam. Naći ću ga. Onuda. Kakav odbor za doček. Ovih buba u jednoj grupi obično ima pet. Pa, izgleda da je odbor u punoj snazi. Zdravo, bubetine, koja će da bude prva? Hej, polako, Ode. Tvoj zadatak je da štitiš Aelitu, sećaš se? Hoćeš da se menjamo, Jeremy? Ulriče, Ulriče, ustaj! Ulriče, požuri! Ode, iskoristio si 4 od 10 strela. Stižu još 3! Laserske strele! Ulriče, moraš da ustaneš. Hej, Jeremy, možeš li da mi pomogneš? Šta je sa buldožerima?
U haosu su. Šteta što nisu samo oni. Kako napreduje od? Jeremy, polako počinjem da se osjećam usamljeno. Jesi li dobila odgovor? Shvatila sam. Dobro, ode. Yumi kreće. A što se tiče Ulrika, recimo da spava. Stvarno, mora da mu je teško bez čepića za uši. Transferuj Yumi. Skener. Virtualizacija. Ode, razmisli kako možeš da usporiš bube. Daleko si ispred Yumi. Ti pazi na toranj, ja ću na bube. Da vidimo šta imamo. Tri bube i tri laserske strele. Ode, ovo nije trenutak za grešku. Jeremy, koliko mi je ostalo životnih poena? 10. Drži se, Yumi uskoro stiže. To je za tebe. Gde se krije tvoj drugar? Yumi! Ne želim da te sekiram, ali ako se unište skeneri, nema ti povratka, Yumi. Nema problema, požurit ću. Dobro bi mi došlo da se odmorim pred školu. Jeremy, nisu skeneri to o čemu ona treba da brine. Sada sam imao viziju, video sam Yumi kako pada u digitalni okean. Virtualizovana zauvek. Hej, Yumi! Čula sam ga. Ja ću da joj pomognem. Šta? Ne, pogledaj se. U tom stanju to bi bilo ludo. Ode, pomozi mi. Jeremy? Video sam. Yumi će uskoro da ti pomogne. Daj mi sliku. To je to. Tačno tu je pala Yumi. Transferuj Ulrika. Skener. Virtualizacija. Da izdržim. A Elita je u tornju. Ne mogu. Yumi, stižem. Yumi!
Drži se, Yumi! Nikada nisam ni pomislio da bi neko od nas mogao da... Za sve sam ja kriv. Da sam bio brži, sada bi bila ovde. Ali postoji rešenje, a Jeremy zna ko je. Program za dematerializaciju? U funkciji je, ali Aelita mora da ustupi svoje mesto Yumi. Možeš li da vratiš Yumi? Da, ali mogu da materializujem samo jednu osobu. Jednu jedinu. Izaberi Yumi. Ona je već deo vašeg sveta. U redu je. Mogu još malo da sačekam. Dobro, Aelita. Ali prvo moram da nađem Yumi u digitalnoj praznini. Biće sve u redu, ne brini. Sve u redu, Yumi. Bićeš dobro. Dobrodošla kući. Ali... Kako ste me vratili? Srećan sam i u isto vreme tužan. Zašto? Barem znaš da program radi. Samo treba opet da ga podesiš. Da, samo to. Verujem u tebe, Jeremy. Jednog dana ćeš me dovesti. Sigurna sam. Ej, Jeremy, hoćeš bombonu? Ej, šta radiš to? To je moje! O da, izgleda da jeste. Dobro, nema problema, izvoli. Hajde, uzmi. Bombona može sve da izleči, čak i slomljeno srce. Ća, ako tako kažeš.